Kada je stigla presuda suda u Strasburu, Zorka Kostić mislila da je posle 13 godina stavila tačku na suđenja i da je rešila problem. Sud za ljudska prava naložio da se sruši nelegalni objekat koji je Kostićima urušio kuću i krov i zatvorio prozore. Njihov komšija bukvalno je napravio kuću oko njihove kuće. Prošlo je više od godinu dana, a presuda se ne izvršava. To je najtužnije kad shvatite da vi nemate državu. Da ste vi prepušteni na milost i nemilost svakom, pa moram da kažem prevarantu, ali do sad tako stvari stoje, svakom prevarantu u ovoj državi, svako ko pokaže prstom na nešto što je vaše i kaže da on to hoće, znači može. Iz toga proizilazi to. Kostići su pisali predsedniku države, predsednici skupštine, gradonačelniku, tražeći da se izvrši presuda, ali im niko nije odgovorio. Pokušavajući da u opštini Voždovac, koja treba da sruši sporni objekat, dođu do nekih informacija, naišli su na podatke koji su ih zabrinuli. Mi smo predočili, znači, da smo mi u katastru utvrdili da je gospodin, znači, koji je osuđen odlukom suda u Strasburu, obavezan da sruši svoj objekat, odnosno oni, da ga opština sruši, da je on umeđu vremenu uzeo i uknjižio se putem ugovora o poklonu sa prvobitnih 23 kvadrata na 150 kvadrata. Na pitanje zbog čega opština Voždovac ignoriše presudu suda u Strasburu, dobili smo odgovor da je još 1998. godine doneto rešenje o rušenju spornog objekta. Budući da objekat do 2003. nije srušen, investitor je podneo zahtev za legalizaciju, tako da opština sada ne može da ruši bespravno izgrađen objekat dok se ne odluči da li će biti legalizovan ili ne. Srbija je od 47 država članica Saveta Evrope, čiji je organ Sud za ljudska prava, sa 3200 pritužbi na osmom mestu. Osim toga, spada u države koje imaju problem sa izvršenjem presude, naročito sa onima koje ne podrazumevaju novčanu nadoknadu. Od sprovođenja presude zavisi i ugled jedne zemlje. Pa tu kartu se uvek igra, dakle da je mnogo manja šteta po državu u svakom pogledu da izvrši presudu Evropskog suda za ljudska prava, jer pre svega ta novčana potraživanja nikada nisu enormna, a i druge stvari, dakle samo one vremenski su zahtevne i zahtevaju određene izmene zakonodavstva ili prakse, ali svakako je šteta mnogo manja nego ona koja se trpi na međunarodnom planu ako se država stavi na neku vrstu tapeta gde stoje zemlje koje ne izvršavaju odluke Evropskog suda za ljudska prava. Ukoliko država ne bude sprovela odluku suda u Strasburu, Kostići navode da jedino što im preostaje je da opet tuže državu ovom sudu i da sada traže veliku novčanu nadoknadu.